Posle sarme, gulaša, podvarka, pečenice i svih ostalih specijaliteta u kojima smo uživali tokom zimskih meseci, došlo je vreme za nešto lakšu hranu, odnosno za sezonsko voće i povrće koje se već uveliko nalazi na tezgama kao i na rafovima u marketima. Da je organizmu u letnjem periodu potrebna dovoljna količina tečnosti, kao i to da je potrebno konzumirati hranu koja se lakše vari, znaju gotovo svi građani. I dok postoje Subotičani koji se saveta lekara striktno pridržavaju, ima i onih koji od vojvođanskih specijaliteta ne odustaju ni leti, kao i onih koji vodu konzumiraju isključivo kada osete jaku žeđ. I te kako vodim. Šta jedem? Voće, salate, povrće jako puno, tečnosti, supe i to ne masne i tako dalje. Eto, zato sam 82 godine i još sve mogu, jel? Čuvam jako na hranu, pokušavam. Znači, ja volim da jedem i jesam gojazna, ali sad od ovih vrućina, znači, ne da ja hoću tako, nego baš ne mogu da jedem. Malo pijem vode, nažalost, to baš nije za pohvalu, ali volim da jedem salate. Pa znate šta je, ne vodim računa, zato što je to. Kad idemo, šetamo vamo, tamo, onda, ali trebalo bi nositi vodu, zbog ovog vremena, jako je toplo, zagušljivo i šta ja znam. Lekari i ove godine sa prvim visokim temperaturama apeluju na građane da smanje količinu hrane, kao i da ishranu baziraju na voću, povrću, integralnim žitaricama te mlečnim proizvodima koji su sa manjim procentom masti, odnosno da koriste sve one namirnice koje se lakše vare. Preporuka lekara je da se kupuje sezonsko voće i povrće koje se uzgaja u našim krajevima. Ono što je svakako najbitnije u letnjem periodu jeste dovoljan unos tečnosti. Savetuje se da žene u letnjem periodu na dnevnom nivou unesu 9 do 10 čaša tečnosti, a muškarci 12 do 14 čaša. Da to ne budu zaslađeni sokovi, znači ono što je najbitnije u letnjem periodu ne treba preterivati sa alkoholom, što je jeli često hladno pivo je nešto što je onako asocira jeli na vrućine letnje, ali sa alkoholom ne treba preterivati kao ni sa previše hladnim napicima, jer to uzrokuje još jače znojenje, nego je bolje uzimati znači neke napitke koji su temperature između 10 i 15 stepeni i bazirati se znači na vodi ili običnoj vodi ili mineralnoj vodi koja je dobra u ovom periodu kada se ljudi više znoje, ima nadoknadu natrijuma, kalijuma, magnezijuma, kalcijuma koji je najviše gubimo znojenjem. Kada je u pitanju meso, stručnjaci objašnjavaju da nije neophodno da se ono nađe svakodnevno na meniju. Preporuka je da se crveno meso uzima 2 do 3 puta mesečno, a meso od živine može se naći na trpezi 2 do 3 puta nedeljno. Važno je i da se mesni obroci ponekad zamene pasuljem, graškom, sojom, leblebijama ili sočivom, a preporučuje se i češće konzumiranje ribe.